Prvi sneg. Tokom dana je zahladnilo i veče je mirisalo na sneg. Ujutro je Jelica provirivala kroz prozor i uskliknula. Sneg, to je prvi sneg! Odmah posle doručka pozvala je Riđu, pa su zajedno krenuli da prošvrljaju šumom. Nije bilo hladno, oni su još i trčali, skrivali se, tražili jedno drugo, čak se i valjali po snegu. Iznenada Riđa je zalajao. Šta je to? Pritrčala je Jelica. U žbunu je ugledala divlju patkicu koju je sneg iznenadio, pa je pala i zaostala od jata koje je odletelo na jug. Odnećemo je u naš vinarnik, rekla je Jelica. Tamo će se oporaviti i navići će se na naše koke i patke. Avav, saglasio se Riđa. Tako je njihova šetnja po prvom snegu spasila jedan život.